Evanđelje po Luki, 16. glava. Priča o snalažljivom upravitelju. A govorio je i učenicima. Bio je jedan bogat čovjek koji ima upravitelja imanja i ovoga su optužili kod njega da rasipa njegovo imanje. Tada ga dozva i reče mu: šta to čujem o tebi? Položi račun o svom upravljanju, jer ne možeš više upravljati. A upravitelj reče u sebi: šta da radim, jer moj gospodar oduzima od mene upravu. Kopati ne mogu, stid me je da prosim. Znam šta ću učiniti, da bi me primili u svoje kuće kada budem uklonjen sa uprave. I pozva dužnike svoga gospodara, svakog pojedinačno, i reče prvom: koliko si dužan mom gospodaru? A on reče: 100 vati ulja. Reče mu: uzmi svoju obveznicu i odmah sedi, pa napiši 50. Zatim reče drugom: a ti koliko duguješ? On reče: 100 kora pšenice. Reče mu: uzmi svoju obveznicu i napiši 80. I pohvali gospodar nepravičnog upravitelja, što je mudro učinio, jer su deca ovoga sveta prema svom rodu mudrija od sinova svetlosti. Pa i ja vam kažem, načinite sebi prijatelje pomoću nepravednog bogatstva, da bi vas primili u večne stanove, kad ono nestane. Ko je veran u najmanjem, veran je u velikom, a ko je neispravan u najmanjem, neispravan je u velikom. Ako dakle niste bili verni u nepravednom bogatstvu, ko će vam poveriti istinito bogatstvo? I ako niste bili verni u tuđem, ko će vam dati vaše? Nijedan sluga ne može da služi dva gospodara, jer ili će jednoga mrzeti, a drugoga ljubiti, ili će jednom biti privržen, a drugoga prezirati. Ne možete da služite Bogu i mamonu. A sve ovo slušali su fariseji, koji su bili srebroljupci, i rugali su mu se. I reče im: vi se predstavljate pravedni pred ljudima, ali Bog zna vaša srca. Jer što se među ljudima smatra kao nešto visoko, pred Bogom je mrzost. Mojsijev zakon i carstvo nebesko. Zakon i proroci su bili do Jovana, a od tada se propoveda evanđelje o carstvu Božjem i svako navaljuje da uđe u njega. Ali je lakše da nebo i zemlja prođu, nego da propadne jedna crtica iz zakona. Preljubu čini svaki koji otpušta svoju ženu i ženi se drugom, i ko se ženi otpuštenom, čini preljubu. Bogataš i ubogi Lazar. A bio je neki bogat čovjek koji se oblačio u skerlet i skupoceno platno i veselio se sjajno svaki dan. A pred njegovim vratima ležao je siromah po imenu Lazar, pun čireva, želeći da se nasiti onim što je padalo sa bogataševe trpeze, usto su i psi dolazili i lizali njegove rane. A kad umre siromah, anđeli ga odvedoše u Avramov naručje. Umro je i bogataš i sahraniše ga. A kad se mučio u adu, podiže oči i vide izdaleka Avrama i Lazara u njegovu naručju. Tada povika: oče Avrame, smiluj se na mene i pošalji Lazara da umoči vrh svoga prsta u vodu i da mi rashladi jezik, jer se mučim u ovom plamenu. A Avram reče: sinko, seti se da si ti primio svoja dobra u svom životu, a Lazar isto tako zla, a on se sad ovde teši, a ti se mučiš. A preko svega toga postavljena je velika provalija između nas i vas, da ne mogu da pređu oni koji žele odavde k vama, niti da pređu k nama oni odande. Tada reče:
molim te onda, oče, da ga pošalješ u kuću moga oca, jer imam petoro braće, neka ih uveri, da ne bi i oni došli u ovo mesto mučenja. Ali Avram reče, oni imaju Mojsija i proroke, neka poslušaju njih. On pak reče, ne, oče Avrame, nego ako im koji iz mrtvih dođe, pokajaće se. I reče mu, ako ne slušaju Mojsija i proroke, neće ih pridobiti ni onaj ko vaskrsne iz mrtvih.